Naravno, ja sam došao da im kažem šta to može da uradi jedan sekund, jedna mala mladalačka nepromišljenost i nepoštovanje saobraćajnih propisa. Danas ću ovim mladim ljudima pokušati da prenesem sa ličnog primera sa koliko ozbiljnih posledica može da se susretne neko ko ne poštuje saobraćajne propise i da im poručim da praktično taj jedan delić sekunde ili neka mladalačka nepromišljenost ne treba da u životu proizvedu stvari koje su proizvele u mom. Na prvom mestu trajnu invalidnost, ali naravno i sve ono što sam izgubio usput zbog toga što jednostavno ne mogu više da hodim. Naravno, za mnoge bolesti ljudi pronađu vakcinu, stekne se imunitet, je tako. Verujte, vakcinacija protiv saobraćajnih nezgoda ne postoji, ali možemo imati imunitet ukoliko poštujemo saobraćajne propise, čuvamo prvenstveno sopstveni život, na taj način i života drugih.